Otvaram 19. sednicu odbora za zaštitu životne sredine. Želim da pozdravim našu gošću na zelenoj stolici Mariju Mutić iz Centra modernih veština. Konstatujem da imamo kvorum za rad i odlučivanje. Dobili ste saziv u kome sam predložio sledeći dnevni red. Samo da nas tehnička služba napusti. Zahvaljujem. Predlog za organizovanje javnog slušanja o nacrtima zakona o izmenama i dopunama zakona o zaštiti prirode, zakona o zaštiti životne sredine i zakona o upravljanju otpadom. I druga tačka razno. Da li neko od članova odbora ima predlog za izmenu ili dopunu predloženog dnevnog reda? Samo malo, ja ne mislim da telefoni mi izluđuju. Ako nema drugih predloga, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Molim vas da se izjasnite. Zahvaljujem. I konstatujemo 10 prisutnih, za je glasalo 10. Prema tome, predloženi dnevni red nam je jednoglasno usvojen. Dobro. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu, predlažem da usvojimo zapisnik 18. sednice odbora održane 5. oktobra 2015. godine. Stavljam na glasanje zapisnik 18. sednice odbora, molim vas da se izjasnite. Zahvaljujem, zaključujem glasanje. Takođe, 10 prisutnih, 10 je bilo za, te konstatujem da usvojim zapisnik 19. sednice odbora. Otvaram prvu tačku dnevnog reda, predlog za organizovanje javnih slušanja o nacrtima zakona o izmenama i dopunama zakona o zaštiti prirode, zakona o zaštiti životne sredine i zakona o upravljanju otpadom. Mi smo ovde na prethodnoj sednici, u stvari, kad smo imali odbor i raspravljali o zakonu o nacionalnim parkovima, se usaglasili da bi bilo dobro i da u interesu dobrog obaveštavanja i poslanika i na vreme određenih izmena i dopuna predloženih zakonskih rešenja, da se pre nego što zakon dođe na vladu, dođe pred nas i preko javnih slušanja mi damo neko svoje mišljenje, izvršimo određene korekcije, dogovorimo se sa ministarstvom eventualno i nas oni informišu da mi možda u nekim našim stavima nismo baš u potpunosti u pravu, ili njih upozorimo za neke njihove propuste, da bi dobili određene tekstove zakona koje bi tada bili više usaglašeni i da ne bi bilo tih koncepcijskih razlika ili različitih stavova na samoj skupštini. Na kraju krajeva mislim da bi na taj način dobili i kvalitetni tekstove zakona koje bi došli pred narodne poslanike i da bi to bio put i pravac na koji treba da se radi. Prema tome, zbog toga smo mi sad prva javna slušanja predložili da organizujemo oko ova tri vrlo značajna zakona kad je u pitanju životna sredina, znači kad je zakon o prirodi, zakon o otpadu i zakon o zaštiti životne sredine. Današnja sednica ovog odbora je posvećena upravo tome da donesemo odluku o datumu kad ćemo organizovati ta javna slušanja i da donesemo odluku o tome da li taj princip i način rada zaslužuje pažnju i da li na takav način treba da radimo. Ono što smatram, lično, to je moje sad lično mišljenje, ja se ograđujem od bilo čega drugog, da sve ovo što se do sad radilo u životnoj sredini, i ovi zakoni koji pred nas dolaze, i ove sad izmene i dopune, ova tri ključna zakona, ide previše sporo. Ide previše sporo i na neki način oni nisu u korak sa onom što od nas očekuje i Evropsku uniju kad je u pitanju otvaranje poglavlja 27 i sve ono ostalo što mi treba da prilagodimo. Ono što sam ja lično očekivao, da ćemo mi ove godine postići, da ćemo dobiti, a to kompletno nove zakone. Mi sad radimo izmene i dopune ovih zakona, a menjamo ih u 70%. To po meni nije ozbiljno. Znači, izmene i dopune zaslužuju kad vi nešto menjate i vršite neke korekcije koje su u skladu sa nekim vremenom i nekim određenim promenama koje se dešavaju ne samo kod nas, nego i u čitavoj Evropi. I to je logično, i to je normalno. Vreme menja, vreme se menja, menjaju se mnogi stvari, mi se moramo prilagođavati, to je sasvim ljudski, sasvim normalno i na kraju krajeva je nešto obavezujuće.
Ali izmene i dopune, više od pola nekog zakona, a zovemo izmene i dopune, već samim tim pokazuju da je, po mnogo čemu potrebno napraviti potpuno nove zakone. I mislim, i moj predlog će biti, posle ovih sad javnih slušanja, i ovo što će u novembru biti na Skupštini, izmene i dopune, ova tri zakona, da dobijamo najzad neke materijale koji će nam biti skoro gotovi, da presečemo tu priču, da podvučemo crtu, da imamo zimu pred nama i da na proleć izađemo sa potpuno novim zakonima, svim zakonima oblasti životne sredine, da napravimo nešto kapitalno i da najzad znamo gde smo i šta ova zemlja ima, šta hoće, koja je to naša kompletna strategija, da pred Evropu izađemo sa jednom pričom koja na kraju ova zemlja to i zaslužuje, mislim da ima i potencijale i sve ono da to napravimo. Ako mi nemamo u ministarstvu ili među nama dovoljno ljudi koji sad već jedan praktično završen materijal treba samo da uobliče i da on bude najbolje moguće rešenje koje mi možda ponudimo, mi možda da angažujemo ljude, eksperte koji će tu da pomognu. I to nema šta ko da se zbog toga ljuti ili ko da smatra da to ne treba. Ja lično mislim da treba. Ja lično mislim da treba da kad se to sve završi, da neko uđu ljudi iz ministarstva, neko uđu ljudi drugi, ali treba angažovati. Ova zemlja ima izvanredne stručnjake u toj oblasti, koji će svojim znanjem, iskustvom, razmišljenjima moći da pomognu da samo do kraja napravimo onaj finiš i da dobijemo stvarno nešto što će biti opšte prihvaćeno kao zakon, zakoni prema našoj životnoj sredini koja to apsolutno zaslužuje. I ovo je možda neki korak koji se do sad nije desio u Skupštini. Da Skupština raspravlja o zakonu pre nego što on odšao na vladu. To do sad nije bilo. Ali mislim da je došlo neko vreme i da to bude. Verovatno vreme sazreva i mnoge stvari sazrevaju u našim glavama i neka naša shvatanja. I zbog toga ja želim sad tu da otvorim tu raspravu. Da vidimo, evo to će biti neki naš ispit, kako ćemo ga mi položiti da u razgovorima i sa nevladinim sektorom, u razgovorima sa svim stručnim ljudima, sa svim poslanicima koji dođu, sa ministarstvom, da otvorimo tu priču do kraja i kad je onda završimo, onda neko ona ode na vladu, vlada će to normalno prihvatiti i mi ćemo dobiti u Skupštinu. To malo menjamo redosled poteza, zato što ja mislim da taj raspored doneti bolje rešenje. To je na kraju dogovoreno i ovde i sa ministarkom i ona se složila sa tim, jer više ne želim da nama stigne ovde na odbor neka rešenja koja su prošla vladu, a da mi se ne slažemo sa tim. Bar da smo mogli pre toga to da kažemo. Možda će nam objasniti da nismo u pravu. Ali jednostavno ne želimo da stalno žrtvujemo deo nekog svog ličnog integriteta zbog toga da bi onda moramo šta da radimo politički prihvatiti nešto što je vlada već usvojila. Pa bolje pre toga onda da se sve izdogovaramo, da vidimo, da razgovaramo ako treba pet puta, ako treba posle ovih javnih slušanja, 28. i 30. pošto će zakon biti možda u decembru, ako treba u krajem novembra, ponovo da sednemo svi i još jednom da ga protresemo, još jednom ćemo da sednemo. Ne samo mi kao odbor, ne samo ministarstvo kao ministarstvo, ne samo nevladin sektor, svi kogod hoće. Ali dajte ljude, čujemo sva mišljenja, pa valjda ćemo tolike pameti nešto uspeti i da i naučimo i da popravimo. Evo, to je neka naša sad koncepcija koju ja predložio vama. Normalno želim da čujemo raspravu o tome i da krenemo u nešto što je to do sada možda nije bilo. Zahvaljujem se, otvaram diskusiju, izvolite. Imamo već Adrijana, izvoli. Pa ja ću vrlo kratko, podržavam ovu vašu inicijativu, mislim da je to nešto najbolje što možemo trenutno da uradimo, da Odbor za zaštitu životne sredine i Narodna skupština Republike Srbije ubrza vladu, mislim da je to jedinstveno do sada, ali pre svega ministarstvo, mislim da možemo i da se zaista svi slaži da tu nećemo naići na neke prepreke i svakako da zakoni bi bilo bolje da preko javnih slušanja prvo dođu do nas, kako bi mogli da damo neke naše predloge i sugestije.
a zatim i da ne bi bilo nekih većih nesporazuma kada već uđe u skupštinsku proceduru. Ono što bih ja molila samo u ime poslanika koji dolaze sa strane i nisu iz Beograda, da se vodi računa kada se zakazuje javno slušanje, obzirom da kada nemamo redovne sednice skupštine, mi zaista nemamo mogućnosti da dođemo svaki put. Vrlo često je do sada bilo da javna slušanja budu van redovnih zasedanja, tako da eto molim da za ova dva bude u okviru održavanja redovne sednice Skupštine. Pošto ste rekli, predložili dva datuma, 28. i 30. 28. imamo sednicu, 30. nemamo. Pa eto, to je moja neka mala molba i sugestija, ako je moguće da se zakazuje samo kada imamo redovno zasedanje Skupštine. Hvala. Dobro, zahvaljujem. Momo Čoliković, izvolite. Poštovani predsjedniče, članovi odbora, ja ću vrlo kratko. U celini podržavam ovo što je predsednik predložio i pridružujem se predlogu da se organizuje javna slušanja. To je jako dobro. I lično mislim da će to dati dobre rezultate i doprineti boljim projektima vezano za ove zakone. Ali isto tako upozoravam da bi dobro bilo da na svim frontovima to radimo. Da ne izdajemo samo ovo ministarstvo. I druga stvar, upozoravam da ipak vlada je tu i trebalo sa vladom razgovarati. Vlada iza ovih stoje stvari. I ona je odgovorna za ponudu rešenja i ponudu zakonskih projekata. I u tom smislu molio bih predsednika da obavi konsultacije sa nadležnim potpredsednikom ili sa premijerom i da takvu praksu uvedemo na svim frontovima, u svim ministarstvima, jer imamo sad situaciju, vidite, nekih zakonskih projekata koje nisu prošli ni ono osnovno javno slušanje ili javnu raspravu, kako smo to običajili da slušamo, kao što je to Beograd, Niš, Novi Sad ili neka druga mesta. Ali ovo što je predsednik predložio, gospodin Blažić, ja u celini podržavam i takvu praksu treba da ustrojimo. Hvala lepo. Zahvaljujem. Gospodin Boban Birmančević. Hvala. Poštovane kolege, konačno jedan pravi predlog, imajući u vidu našeg predsednika i usklađuje sa njim, tako da zaista podržavam u maksimalno koliko god to može se podrži, ali ono što je bitno i što bih morao naglasiti, to je da bio sam na dosta javnih slušanja u ovoj skupštini, okrugli stolo ili kako god da to nazovemo, i ja nisam bio na jednom koje nije bilo i potrebno i u svakom slučaju donelo nešto novo. Ja bih samo pokušao da nađemo neki način da sa tih javnih slušanja, da li će naš, u ovom slučaju organizator je svakako Odbor za zaštitu životne sredine, da li će to od odbora ili će to biti neko kombinovano telo, kako ćemo ga nazvati, i to je manje bitno, ali je bitno da imamo neko telo koje će posle jednog okruglog stola ili javnog slušanja ili bilo kog drugog sastanka izvući zaključke i reći mi smo na ovom okruglom stolu doneli i predlažemo sledeće mere, sledeće stvari, jer ono što je bitno i najbitnije, predlagač zakona je svakako vlada, ali sa ovim potezom mi ćemo to istoj vladi dati još jedan materijal koji će imati pre donošenja odluke. Da li smo mi u pravu ili nismo, koliko smo u pravu, odlučit će naravno oni koji predlažu zakon, ali će imati materijal od strane Odbora za zaštitu životne sredine koji će dati neko svoje mišljenje. Mislim da smo ovde dovoljno stručni da donesemo ne ceo zakon, verovatno kad bi nam neko dao, verovatno bi mogli sesti pa napisati ceo zakon, ali možemo doneti onako vrlo ozbiljne predloge i moj predlog da se organizuje neko telo koje će sa okruglih stolova, sa javnih slušanja, sa bilo kojih drugih oblika koji su organizovani vezano konkretno sad za ova tri zakona ili za neke buduće zakone, i tu se sa kolegom ovom potpuno slažem, ako mi kroz ovaj način delovanja pokažemo da će zakoni koji izađu biti kvalitetniji, pre svega manje osporavani od strane bilo koga u Skupštini, naravno u svakom odboru ima
pripadnika svih stranaka i ovde, bar kao zaštite životne sredine, niko se stranački ne ponaša i nema ni potrebe, životna sredina svih nas. Mislim da bi to bila dobra varijanta i svakako podržavam ovaj predlog. Ono što je još bitno, to je da pokušamo da u što većem broju budemo na tim javnim slušanjima. Verujte, ima jako gorak ukus. Ja dolazim iz Šapca, relativno mi nisam ni daleko, ni predaleko, ali često imamo okrugla slušanja gde su pozvana tri odbora na mestu gde sede poslanici, bude 5 do 10 ljudi. I od tih 5 do 10 ljudi desi se i meni neko uvek žuri. Na kraju tu, na tom okruglom stolu, završi tri čoveka iz tri odbora, što stvarno nije dobra poruka ako smo ovde zbog toga. Neki su i plaćeni samo u Skupštini, neko radi na dva mesta, odnosno i ne prima platu ovde, ali nije bitno, bitan je odnos prema funkciji koju obavljamo kao narodni poslanici. Zato vas molim da, ukoliko niste vi u mogućnosti, neka to budu vaši zamenici, čisto da ovo što hoćemo da radimo, radimo na kvalitetan i na pravi način. Hvala. Zahvaljujem, Bobane. Pa samo jedan komentar oko toga. Mi smo radili javna slušanja, recimo bilo javno slušanje otputu. Tu su bili pozvani i predstavnici ministarstva. Upravo smo radili ta javna slušanja da im pomognemo kad budu kreirali taj izmeni dopune zakona, da mogu da uzmu u obzir sva ta mišljenja koja se ti javnim slušanjem čula. I znači, mi smo im tu neki preduslov već napravili. I još su bila javna slušanja koja su sve oni to mogli da... Sad nas interesuje da li su oni sa tih javnih slušanja nešto uzeli i ugradili u sve to. Sad ćemo to videti, jer to je sad neki drugi korak. Tako da, svakako potpuno podržavam te tvoje predloge, to ćemo gledati da vidimo sa zaključcima i sad posle ovih javnih slušanja. Vučetić, Jezdimir, izvolite. Gospodine predsjedniče, hvala lepo. Uvažene kolege, apsolutno podržavam predlog našeg predsednika kad je u pitanju procedura donošenja zakona i javna slušanja su sigurno nešto što će sigurno doprineti da zakoni koji budu donošeni budu kvalitetniji. Kad su u pitanju javna slušanja, očigledno je da na tim javnim slušanjima, kao kritika kolegama, na tim javnim slušanjima okupimo veliki broj eksperata iz svih oblasti, iz javnog i društvenog života i civilnog sektora itd., ali broj kolega je na tim javnim slušanjima sasvim mali. Čini mi se, nikad nije bilo više od 5 ljudi, a i to ih bude nekoliko sat, jedan, pa odu svi, tako da ta javna slušanja na neki način izgube smisao, jer na tim javnim slušanjima se očekuje da svi oni koje smo mi pozvali, eksperti, čuju naše mišljenje, naše predloge, naše sugestije kako bi kasnije implementirali u neke odluke, u predloge, nacrte zakona itd. Dakle, nema boljeg načina da dođemo do dobrih zakona nego ovim putem. Znači, već u nacrtu zakona da odbor bude angažovan, a mi da angažujemo sve one relevantne faktore koji će doprineti da sam nacrt zakona, pre nego što dođe na vladu, bude urađen kvalitetno. I vrlo konkretno, mi sad imamo ovde tri zakona koji su izuzetno važni. A zakoni iz oblasti ekologije će sigurno biti u posebnom fokusu Evropske zajednice, jer su oni izuzetno zainteresovani za to poglavlje 27, u ostalom kao i mi, jer se radi o izuzetno važnom segmentu. Tako da mi sad imamo, dakle, već odavde jedan vrlo konkretan predlog i to treba usaglasiti. Naš predsednik je predložio da se u samom startu ne ide na izmene i dopune, nego da se ide na izradu novih zakona. Znači, tu treba postići saglasje sa relevantnim ministarstvima, da je predlog odbora da se ide na nove zakone, a ne izmene i dopune, ako se razumeo predsednika. Znači, tu treba postići saglasje i, naravno, apsolutno, jedan maksimalno angažovanje svih eksperata vezano za ovu oblast i sa punim angažovanjem svih, podlačim svih članova ovoga odbora, da se ne dogodi da dođe 2-3 čoveka, a tamo bude 30 ili 50 eksperata iz te oblasti koje smo mi pozvali, a sami nismo došli na ta javna slušanja.
Dakle, u zaključku, usaglasiti se da li se može ići na, kao predlog odbora, na izradu sasvim novih zakona iz ova tri segmenta, ili ćemo ostati pri ovome kako je predloženo, izmene i dopune. To treba usaglasiti, a onda, naravno, javna slušanja, ali opet kažem sa maksimalnim angažovanjem svih nas. Hvala. Zahvaljujem, samo da pojasnim predlog. Izmene i dopune idu sad s ovim, a novi zakon idu na proleće. Ali u svi novi zakoni i usklađeni sa ostalim zakonima, kompletno sređena priča u toj oblasti. Vezana je između ostalog za jedan predlog koji će ići pri kraju godine, isto kad je u pitanju životna sredina, znači i novi, svi novi zakoni, vezano je za predlog da se napravi ministarstvo, vezano je za predlog kako će se fond uraditi, vezano je za jedan čitav set predloga, da li će to biti naših, to će biti moj predlog vama, vi ćete već reći, predloga kako možemo, kad je u pitanju životna sredina, da rešimo sve stvari. Znači, lično mislim da bez ministarstva, bez ovako svih zakona urađenih na proleće, bez jedne veće energije i bolje poređenih kockica kad je u pitanju ko šta i kako treba da radi u ovoj zemlji, kad je u pitanju životna sredina, mi ne možemo napraviti neki baš jako veliki pomak. Previše neke obstrukcije, previše neke kočnice, previše se to radi nešto pod ručnom, ali dobro, o tom potom. Znači, za sad neka ide ovo kako ide, ali da to bude samo kao uvod, da se dobije neki tekstovi, neki materijali, a da se onda napravi jedna ozbiljna priča do proleća i da se krene bukvalno od početka. Naša gošća, izvolite, Marija. Dobar dan, poštovani predsjedniče i ostali poslanici i poslanice, hvala na prilici da vam se obratim. Organizacija iz koje ja dolazim, Centar modernih veština, inače koordinira rad mreže Zelena stolica i neformalne zelene poslaničke grupe. Mogu da vam kažem da organizacija s kojima smo u međuvremenu kontaktirali od prethodne sednice i poslednjih dana apsolutno podržavaju predlog da se organizuje javno slušanje na temu ovih zakona, iako je javna rasprava već na nekim od njih obavljena. Pogotovo sa aspekta zato što se predlog koji je prethodno bio po konkretnom zakonu o životnoj sredini koji smo mi imali prilike možda da vidimo ili čujemo, uključivao zeleni fond, a sada čujemo da to ipak možda u konačnom predlogu neće biti slučaj, tako da nam je iz tog aspekta fonda, sigurno sam da će se većina vas složiti, ako ne i svi, da je fond ključan za oblast životne sredine u Republici Srbiji, pogotovo s aspekta budućih pregovora u poglavlju 27 i situaciju u kojoj se nalazimo. Hvala na prilici. Zahvaljujem, Marija. Da, tačno, to što se tiče fonda, to je tačno. Ima tu još jedna stvar na koje se nama ministarstvo žali. Oni su, recimo, u obavezi da kad naprave taj neki nacrt zakona, pošalju ostalim ministarstvima nekim, nadaju svoju saglasnost. I sad se dešava da za ove naše zakone, tako da ih nazovem, po 50 dana se čeka saglasnost iz nekih ministarstva. To znači da ta ista ministarstva za neki drugi zakon daju svoje mišljenje za 5 ili 7 dana. To samo pokazuje odnos kakav postoji prema životnoj sredini, a i pokazuje da tu nedostatak možda političkog autoriteta ili nečega drugog što bi trebalo da ubrza tu priču, isto je u manjkavosti. Tako da, dobro, bitno je da smo mi definisali sve to, pa ćemo rešavati problem po problem, jednu po jednu. Zahvaljujem. Izvolite, da li još neko želi da uzme reč? Ako ne, zaključujem raspravu i stavljam na glasanje predlog da odbor organizuje javno slušanje u nacrtu zakona izmena i dopuna zakona o zaštiti prirode, javno slušanje o nacrtu zakona izmena i dopuna zakona o zaštiti životne sredine i nacrtu zakona o izmenama i dopuna zakona o upravljanju. Molim vas da se izjasnite. Zahvaljujem. Konstatujem da od 11 prisutnih 11 glasova za. Molim? Ja nemam računa 12. 12, hvala vam. Dobro, hvala vam u svakom slučaju. I konstatujem odbor usvojio ovaj predlog. Otvaram drugu tačku dnevnog reda razno. Da li ima neko da se javi? Ako ne, hvala vam lepo. Zaključujem 19. sednicu odbora za zaštitu životne sredine.